Čumo jedna taj. E, znaš, e, znaš. Jedi zrnevlje. E, znaš, e, znaš, Leskovac. Dobro. Milicajac zaustavlja Solex. Znaš šta je Solex? Solex, to su... To su oni je... mali motorčići. Da, stari da. Oni. Stari, da bavim. A njih trojica na motoru. Ne, Solex ili Rolex? Da, trojica. I mene sad i Milicajac kaže, obe nele, vi sram moto, trojica ste sveli na totalitsko motorče. Ove, ja kaže, kako trojica? Lele Zoki nispao! Obrnula igricu, časno. Bravo. Lele kaže Zoki nispao. Jebi ga. Puši mašine da idemo. Jeste, ajde, pola 11 mora da idete. A ti si postala gore od nje, beležiš sve živo što se kaže. Neka, neka, mora da idete. Neka, neka, skin si takav si. Da mora ti prešle, da idete, da mora pre... da idete kući. Da ti prešle buje sve smine mora na tebe. Mora da idete kući. Iste buje mi napale. O, ću se trebim. Blago gostima, oni mogu da odu kad oće. Jeste, ajde stisni malo ovdje, da se ne boli brave. Ne. Ajde, odmah ti kažem, od toga samo nema ništa. Samo me ovdje stisnim. Bože, sačuvaj, od toga nema ništa. Stisni me oči ti. Ne. Malo samo, i džas mi. Ne. Ti, što si bez džaba. Džaba ti sve. Otišli smo na YouTube zajedno. Hvala, te vodim na šrenokle. Neka, čuti. Šta smo ti?